Koliko glasova? Ja vas molim. Pa nemoj da moliš, nemoj iđeš. Nemoj da moliš, skloni se odatak. Dakle, što ne znam što moliš. Absolutno to neću dozvoliti vama da mi kažete. Dakle, molim vas, budite samo ljubazni toliko. Da... Hoćeš da mi kažeš koji izlaz morali od predsjednika? Dakle, ja vas molim. Koliko je članova glasalo za to? Ja vas molim. Nemoj da se ponašate kao divljaci. Da se borim, utvrdi, prozit to, prozit to. To je, dakle, svoj jedno sam u poslovniku, poslovniku ovoga, sam dobiti li nikadi, gospodo, neću dozvoliti da se ovo prema u pijacu, gospodo, neću to dozvoliti. Ovo je dignitetna skupština, ja apsolutno ne želim da... Da li, molim vas, ja sam sazivač ovlašćeni ove skupštine, legalni organ ovoga kluba, to što vi, gospodo, imate nešto protiv prava, ja za tim nemam ništa.